Vreme je da kažemo istinu, koliko smo para potrošili, kakvi su Islanđani stvarno ljudi, šta se desilo kad nismo snimali i ostale tajne u vezi filma. Na kitarata, Vasko Žabata, to što sviri dragi gosti samo za vas. Eto, snimili smo film koji traje sat i po vremena i ispostavilo se da ljudi imaju više pitanja nego odgovora. Postio sam na Instagramu i na YouTubeu, dobio sam brdo pitanja, znači brdo pitanja. Pokušat ćemo Goca i ja da odgovorimo na sva pitanja. Goca ladno gleda karte upravo za sljedeće putovanje. Ja ne verujem. Napolje pakao, kao izašli smo napolje da budu malo lepši kadrovi. Sprema sam da iskreno odgovorim na sva pitanja, osim na pitanja od mog najranjivijeg trenutka. Kog? Ne sjećaš se? Aha, sjećam se. Nemoj to da spominješ. I ne znam zašto sam to ostavio u filmu. Na to ništa ne odgovaram. Pitanje koje sam najčešće dobio je koliko sati sam montirao video. Ja sam čak onako da smaram da pričam o filmu, imaj sve to. Pa nemoj smarati, samo reci kratko. Ne mogu da kažem kratko. Ovo je jako bitan odgovor. Sad ću da vam priđem. Oh my god. Filmovi se nikada ne završe, filmovi se samo objave. Znači, Oh my god. Nemoj smarat, Goco. Mi kad smo došli s venčanja, čak i dok smo bili, nisam da ja sam već nešto montirao. Tako da montirao sam od tog dana do dana kada je izašlo. Evo sad izašao film, kad sam vidio reakciju ljudi, sinjeca gleda reakciju, Nedim je gledao ovaj film na streamu. Tad sam shvatio šta bi još dodatno promijenio u montaži. Tako da, jako je teško reći, jer nekim danima sam montirao po 8 sati dnevno i više, a nekim danima sam onako 10-15 minuta samo nešto što mi palo na pamet. I da sam mogao montirao bi 3 godine, ali ne možeš, možeš nekako da objaviš. I ovako su svi kukali, kada će izaći film, kada će izaći film, ali Dario izbaci film, kada ćeš da izađe film. Puste me da vam izmontiram, znači mogu biti još bolji film. Sljedeće pitanje. Kako si ti zadovoljna sa filmom, da li je bilo kako si želeo? Ja sam zadovoljna, sam bila kako sam želela. Ne bi ništa mijenjala. Imamo realno najlepše venčanje koje sam ja ikad vidjela. Koliko je mentalitet ljudi drugačiji Islanđana? Mnogo drugačiji. Oni su, ja bih rekla, mešavina Evropljana i Amerikanaca, tako po nekom mentalitetu. Iskreno, kako bi ja njih upisala jedne reči, imaju para i boli hoza sve. Da li ste imali odmor na Islandu dok ste pravili film? Nije bilo naš odmor, nismo išli na godišnji odmor, nego je bilo venčanje, znaš, drugačije skroz. Imali smo par dana gdje smo malo iskulirali, ali u suštini sve je bilo kao ono snimanje. Tako smo i želeli. Pa jesmo. Imam ja jedan prijedlog. Koji je tvoj prijedlog? Znaš kako, pošto već pričamo o Islanđanima, znaš kao ono, oni su kao poluamerikanci, malo su kao Amerikanci. Ja predlažem da mi budemo malo kao Amerikanci. Oni idu u Starbucks, znaš, onako malo onako drmaju onako. Starbucks kao? Da. Hajde, šara. Jeeej! Još 5 pitanja i onda idemo na kafu. Ajde, ćemo tamo promeniti, da gledamo tamo. Znači, napolje je toliko vruće da imam osjećaj kao da sam u Španiji, ali na engleskom i bez... Da li je scena kod matičara bila weird? Zašto si zaboravio da izvadiš prstenje? Nije bilo toliko baš weird. Mi smo vjerojatno ono neobičajni ljudi koji su došli na svadbu. Da. Došli smo sami iz Srbije i, meni je i snijamo da... sami. Da su znali ceo kontekst, onda bi im više bilo jasnije i malo ih nisam baš razumeo. Šta je bilo najteže da se edituje? Gdje je bilo najviše footage-a? Zadnja trećina filma je najteža bila, pošto sad već toliko smo vidjeli lijepih lokacija i znao sam da će ljudi biti u fazonu ok, priroda. Ti znaš da je to toliko lijepo i želiš da pokažeš i želiš da tebi kao ostane u filmu, kao bude sećanje. Teško ti da izbaciš, to je najteži problem. I sada kad gledam ovaj film, kad sam ga pogledao već 45 puta, sad onako još neke scene bi izbacio. Nije za film, ali ovako za vas. Da li ste bili tužni kad ste se vraćali nazad u Srbiju i da li bi išli opet na Island? A joj, to je cijela priča. Mjesec dana smo jako bili tužni. Da. Ja mislim da je danas, bez prnje, danas je prvi dan kad onako mi se stvarno osjećamo bolje. Kad nismo tužni. Onako prvi dan da se osjećamo dobro. Da, a zašto smo se osjećali tužni? Bukvalno patimo se. Osjećali smo se tužni zato što neko psihički nisam željela se vratiti odande i željela sam da budem tamo i dalje. I tek sad, što kaže Dario, danas mislim da je prvi dan da sam ja prihvatila da više nisam tamo i kao aj, nastavimo dalje, a zato je danas prvi dan kad sam počela gledam aviokarte za sljedeće putovanje, tako da ono. Taj osjećaj kao šta sad? Ja mislim da to imaju ljudi, vjerojatno kad urade nešto veliko, tipa kupe kuću ili završe fakultet, tako nešto pa kao šta sad? Da, tamo oko onog bazena nisam mogla problem da li se tamo ljudi kupaju goli. Nisam dobro objasnila zašto svi smo pričali isto vrijeme i niste, uglavnom, poenta je ljudi se tuširaju pre kupanja, svi moraju se istuširaju i tamo gdje se svi tuširaju, tamo se svi tuširaju goli. Bez ikakvog razloga, ako već imaš kupaći, otuširaj se u kupaćem.
Jesu vas ljudi gledali malo čudno s obzirom na svu opremu koju ste nosili non stop? Kao upravo, a? Ne, zato što na Island... Svi nose tamo. Da, Island je baš ono popularna destinacija za putovanje, za turiste koji ono, vole da slikaju prirodu i sve to. Tako je totalno normalno. Koliko vremena ti je oduzelo snimanje ovakvih kadrova sa dronom? 5 do 10 minuta po lokaciji snimam s dronom. Baterija jedna ima oko 20 minuta letenja. Imam da uhvatim više kadrova, jedan viši, jedan niži, ima neko kretanje. Zanima me cena odlaska karta, smešta i to. Osim koliko mi je trebalo vremena da izmontiram, ovo je bilo drugo najtraženije pitanje, koliko smo para potrošili i snimili smo ceo klip o tome. Radili smo jedan video sa Erste Bankom na tu temu i stavit ću link u opisu. Sve smo tamo objasnili, tako god? Da. Mislim da smo malo manje potrošili nego što smo tamo rekli da ćemo potrošiti. Ostalo nam je kusura. Da li su se sva ona mesta plaćala? Ali većina mesta se plaćao parking i to ti je kao ulaz. Nemaš nikakvu kontrolu da si ti platio parking ili ne. Na nekim mestima sam čak mislio da smo mi zaboravili da platimo, a sam rekao Lazaru, Lazar je čovjek koji nam je pozajmio kola, rekao sam njemu ako budeš dobio neku kaznu da nam javi da mi to platimo, razumeš? Ništa nam nije javio još uvijek. To je fora, šta imaš da platiš kad je ono naš vodopad? Nisu oni napravili, samo je tu. Ti tehnički možeš parkirati auto negdje da se ne plaća parking i dođeš peške. Da li ste razmišljali da se preselite tamo? Pa nije da nismo. Mislim, najviše problem to što je skupo i što ne znam kakva je zima. Ovako po pričama je malo, nisam 100% siguran. A možda probamo jednog dana. Pa moramo ići vidimo Auroru. Jednom ćemo probati, da. Ali definitivno će biti klipo s Islanda. Koliko je bilo pogrešnih ideja, koja scena nam je propala? Šta je propalo? Na kraju je bilo Vikiško selo i ona plaža, ona reflektivna je to. Nije. Šta je propalo? Scena kad se spajamo i na kraju se poljubimo. Imali smo jedan kadar gdje smo trebali da budemo na kamenu. Da, bila je velika stena i dolazili su talasi. I dobili bi ono neku magičnu ono scenu kao iz, ono, iz filma. I stali mi na stenu i samo čekamo talas. I nikako da dođe talas. I neka žena, ona je htjela se popne na stenu. Free parking. I žena došla, ja hoću na stenu i pokvarila nam kadar. Ne volim kafu, dobre, ali ne volim kafu, ali lijepo je ladno na uručenju. Jel dobro? Jesi li razumio išta od onog što je govorila matičarka? Znači, dok je trajala ta ceremonija, ja sam samo čekao da kažem ono kao moje ime ili da kažem yes. Da, zašto bili smo previše uzbuđeni. Mislim sam rekao yes, yes. Što nisam rekao samo jedan yes, to mi nije jasno. Koliko ti je trebalo da izeditaš ono spajanje na kraju, da li je to bilo mučenje? Trebalo mi je dosta vremena, ali nije bilo toliko mučenje. I jasno ti je što trebaš da uradiš, znači trebaš da sjećaš te kadrove, da se bude u isto vrijeme i da budete vide stojite na istom mjestu. To je bilo dosta onako jednostavno, samo mora se uraditi. Najteže stvari u montaži su kao da ti doneseš odluku šta ćeš da ostaviš, šta ćeš da obrišeš. To je najteži deo montiranja, da složiš dobru priču. Da li si zagrabio vodu iz iste reke gdje si pupovao i šta misliš da li još neko pupovao tu reku gdje si ti pio vodu? Nisam pupovao u reku. Rekao sam da neću odgovarati na ova pitanja. Pored reke Pupa. Molim vas, ne, neću da pričam o ovome. Da ste imali više vremena na Islandu, kako bi to utjecalo na vaš film? Ja mislim samo da bi onda više provodili vremena na tim lokacijama. Da. Jer svaka lokacija mi nekako zaslužuje cijel dan. Pošto nijedna lokacija nam nije dosadila, to je fora. Da. Dosta smo onako išli brzo. Postoje li neka lokacija gdje ste bili, a da nije prikazana u filmu? Puno lokacije su bile ono kadar od pola sekunde, bukvalno. Ono, ono kako vozim kop, ono tak, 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 tak. Da. Tu su se bile neke lepe lokacije usput, što je teško ono objasniti. Može. Sedi drugar. Si gledao film skoro? Jesam. Imaš neka pitanja za film? Baš je lep film. Lep film, ali nemaš nikoga pitanja. Ništa ne zanima dodatno možda. Kakva je kakav je Island? Island. Hvala. Hvala. Ćao, vidimo se. Ćao. Kakav je Island, odličan. Da li je scenarij bio isplaniran ili je sve bilo spontano? Pa glavna tema je bila isplanirana kao Island venčanje i bile su isplanirane lokacije gdje ćemo ići. Sve što se dešavalo na lokacijama nije isplanirano. Ti možeš imati generalnu ideju za film. Kako će ispasti, nemaš pojma, ali ono... Da, nisu mi glumci. Možeš imati neki cilj. Čudo, niste ubacili više snimaka sa samog venčanja. Inače, film je odličan, sagledao sam ga 3 puta. God se htjela da bude još više snimaka. Jer mi smo na Islandu radili, mi smo kupovali Biedermeier, kupovali smo tortu. Mi smo imali sve te kao stvari koje inače ima svako venčanje, ali nismo to snimali. Zato što venčanje je kao vrhunac priče, ja dao kad sam smišljao, kad sam notirao, gledao sam da se onako ide, sve da kao ide
sve bolje i bolje i bolje, onako da dođe do nekog vrhunca i taj vrhunac je venčanje. I ne može doći do vrhunca i da to jako dugo traje. Da bi onako vrhunac je onako, onako sporo bi išlo. Nije vezano za film, ali kako si znao da je Guca ta osoba sa kojom želiš provesti ostatak života? Želim to, čujem. Baš brzo sam to znao da želim s tom provesti ceo život. I onda vremenom samo mi je naš ono, nove stvari su mi to potvrđivale. Samo onda navedem milion razloga zašto. Taj prvi trenutak kad sam to ostio, nisam mogu da razumijem zašto. I taj trenutak je zavek ostao. Ništa sam razumela, ne veze. Samo jednom filmu mi nije jasno gdje se točili auto, mislim, na benzinskoj. A tamo nema žive duše. Čina njihove benzinske pumpa nema prodavnicu, nego samo postoji onaj aparat koji ima u sebi benzin, ubacite svoju karticu, napunite gorivo, izvadite karticu, to je to. E, realno, kakva je bila reka, gdje si pupao? Ne odgovaram na ova pitanja, zašto me pitate o tome više? Koju scenu si mislio obrisati, ali ipak si ostavio? To se pupao. Da. Jel moglo bez dela puponju? Da li možete prestati s ovim pitanjima? Iskustvo kada si pupao u prirodi. Molim vas, prestanite s ovim pitanjima, ne želim da pričam o ovome. Čekaj, gde si pupao? Okej, pupao sam. Pored reke, bila je stena. I ovako sam se uhvatio za stenu jednom rukom i ovo sam uradio. Okej, okay. I tu mi je stoje WC papir, onda sam ovako radio i završio sam. Ja nisam da. To tako zamišljao. Ne mogu više pitati o tome, ne želim da pričam o tome. Zanima me koliko je ukupno sati svih videa materijala bilo za montažu. Tako ne, od 12 do 13-14 sati snimka. Jel postoji mogućnost da dobije Oscar ovaj film? Ne. Zašto film mora biti u bioskopu, mora nešto mjesec dana da bude u bioskopu, mora biti neka produkcijske kuće, mislim, glavno ne može, zašto ono, samo je objavljeno na internetu. Da, ne može zbog mora da prođe kroz neki njihov sistem. Gledao sam, ne bojte se. Nije da ja mislim da zaslužujem Oscara, to svaka država šalje svoje kao filmove koji mogu da dobiju Oscara, kontaš? Ja sam bio u fazonu, ako Srbija ovo što je pošalje moj film, to je veći uspjeh za mene, razumiješ? Veoma skromno. Da, ne mora biti ni nominovan, razumiješ, sam da ode iz Srbije. Da li te trava golicala dok si pupao? Ja neću više raditi ovaj Q&A. Bude li još jedno pitanje o pupovanju? Ja gasim klip. Koji ti je najdrži kadar iz filma? Ja se što im pitam. Osim da kažem venčanje, to mi kao ono bio special, ali najbolji kadar mi je vodopad u pećini. Meni je omiljen kadar kad sam mi u delu venčanici na plaži, ali to onako... To je ono ikonik. Nakon malo čitovanje, pošto kao ono venčanje, film je venčanje. Pa da, osim toga. Ali osim toga, sedam kad se ja penjem na ono brdo i kao ono, aj, kako je dobro, kako je dobro. Kao džubraš sam onako letao s dronom, onako neću da pokažem odmah, onako polako letim, polako letim, onako, ili jedan bum. Zašto baš Tajland? Zato što je Tajland tako jedno prelepo ostrvo na severu Evrope, blizu Severnog pola. Koliko sati dnevno ste spavali? Spavali smo 6 do 8 sati. Dnevno. Normalno, da. Osim jednu noć koju smo prespavali u kolima i to. Tu smo spavali možda 4 sata. Jesi vežbao poljubac za svadbu? Nisam. Jesam, kako nismo. A dobro, kad smo ono išli jedno prema drugom, na tom misliš? Vežbali smo poljubac za svadbu i ja tačno znam kad smo počeli da vežbamo. U BG-u. Prvi dan kad smo se upoznali. Koliko si vremena smišljao kako će izgledati film? 2 godine. Pa da, brate, bez prnje. Znači mi smo, kad sam me te zaprosio, 2 nedelje posle toga smo već počeli da pričamo u Islandu. Da. Zašto moja veza nije kao vaša? Evo, ma sam ja teo da pričam. Znači onaj film nije fake, sve što sam pokazali to istina. Ja stvarno volim Guca, on stvarno mene voli. Stvarno smo se venčali. Ali opet mi želimo to bude ljubavni film, da bude lep film, šta ja znam. Ja dosta gledam da bude što realnije, tako pokažem neke čudne scene kad ja idem da pupujem. Da. Iako to ne treba bude u ljubavnom filmu. Naša veza je koji svaka druga normalna veza. Znači nemojte mi da smo neke... Nije baš normalno, mi smo youtuberi i tako putujemo. Dobro, mi smo nenormalni ljudi, ali naša veza je normalna koji sve veze. Da. Svaka veza je lijepa na svoj način, svaka ljubav je lijepa na svoj način. No mi, evo, sad smo rekli da smo bili 2 mjeseca ono, u depresiji, nismo mogli da dođemo sebi. To nismo snimali jer šta da snimam, ali ja imam kako spavam u krevetu. Kakav je osjećaj kad ste ti i Guca u braku, uvijek me je to zanimalo. Pa iskreno, nije se nešto puno promijenilo, ja sam promijenila dokumenta, sve ostalo to isto, mislim, mi živimo zajedno jako dugo. Tako da nije se ništa promijenilo. Meni jeste. Jeste, a? Meni neko... Pa zovemo jedno drugo muž i žena. Da, to je baš cool. Zvuči se malo glupo, ali kao ceo život je kao igra, razumeš? Ja tako neko gledam na život, kao da igram. Sad smo next level, a? I sad onaš, prešao si na sljedeći nivo. I ti kad pređeš neku igricu, realno dalje imaš isti život, ali prešao si igricu, razumeš? Mi sad neko na sljedećem smo nivou. Pa sve nismo još prešli igricu, da tek treba. Nismo prešli igricu, no to kad umreš. Ali ovo... Kakva je bila reka dok si pupao? Ovo pitanje mi odgore od toga kad će balkanske misterije, bit će kad budu bile, pupovat ću da ja god hoću. Šta imate vi da me pitate o tome? Tišina, kraj klipa.